Ćao ljudi, ovdje Luka, danas igramo Minecraft. Ovo je druga epizoda 30 načina da umrete u Minecraftu. Ajde da krenemo. Da, nešto je zabagovalo, pa sam ja u 17. levelu. Spavnuo sam se u endu i ukucao i odjednom, i kad sam se ubio, spavnuo sam se u 17. levelu. Pa ajde da krenemo. Ovaj level se zove What to do. Ovdje piše What to do. Jeste. Trebao sam da se ubijem. Da kliknemo na dugme, ok. Witcher. Nisam baš dobar s povušenjima, ali ne može. Witch hat sam dobio. Voda. Evo, napunit ću koliko mogu. Da, evo, ovdje će da bude ostatak kako mi bude trebalo. Ok, dosta. I ovo tu bacim. Ok. Stavit ću prvo ovo. Šta ovo radi? Čekaj, ovo je običan water bottle. Znači, trebao bi da stavim ovo. Pa sad ovo odradi. Ok, evo dobio sam weakness. Aha, minus 5 tak damage-a. Mogu ovo da stavim i onda da bude... ne može da se stavi ništa. A dobro, ajde onda. Aha. A da sam... Aha, to tebi daje. To kada ti udariš nekoga, onda ti daje manje damage-a. Onda daš njemu manje damage-a. Ja mislio da tebi skida damage, ali nije tako. Ok. Da napunim ova dva. Skočim ovdje. Evo, to ću tu staviti. I ovo tu. Ovo ću da bacim. Evo, dobio sam ovaj običan potion. Onda bi trebalo da stavim ovo. I ovo je za da se baca potion, valjda. Ovo će sad biti da bude health. Znam da ima nešto da se obrne ovo, ali ne znam tačno šta je to. Stavit ću ovo možda, ali bit će weakness 100%. Evo, ostalo još malo vremena i to, dobili smo instant damage i sad ovo stavimo, bit će instant damage 2, valjda. Vjerovatno će to biti, onda stavimo ovaj gunpowder i onda će više skida, valjda. Onda će se baciti da ne moram da pijem. Ok. Onda će biti dobro, onda možemo sad odmah se ubijemo. Da bacimo ove 3 boce. A da, nisam pretvorio ono. Vidjet ćete uglavnom na šta mislim. Ok, još malo je ostalo. I eto. Sad je gotovo ovaj potion. Da, mislio sam na ovo da možda se baca. Ok, umro sam. Ovo je bilo otprilike teško. Pisalo look up. Ja sam pogledao gore i vidim ovaj dispenser. Šta ima u tome? Nemam pojma. Ali vidim da od ovog What to do ima neki redstone do gore. Tako da ću kliknem. To je trebalo sur. Stvarno. Nisam umro. Ništa, onda ću samo da stavim ovdje. Ovako uništit ću ovaj blok koji gledam sada.
I sad ću samo da skočim, zato što sam inače trebao da umrem od eksplozije, ali me nije to ubilo. Ok, respawn. Level 20, what's... Ok. Big tunnel. Vjerovatno samo ovako. Ovako. Op. Ajde. Uzet ću ovi što više. Ajde. Što neće da ide? What? Ok, op. Ušao sam i izašao sam iz mape. Evo vidite šta vam pričam. Sad ću biti vrlo 18. level. Kada izađem u mapu, stvorim se u endu. Što ne bi trebalo da se desi. Ok, idem dole, skočim. Pa ću se opet vratiti na 20. level. Ok. Dobro je 21. level. Game mode 1. Ok ljudi, ja već neko vreme tu tražim 20. level i ne nađem. Bolje se vratim na 18. level opet. Na 21. na 18. Još malo ću tu da tražim, pa ako nađem bit će dobro. Mislim da je 20. bio stakleno. Oko njega stakleno. Ali ne znam, ne verujem. Ok, idem sada na 21. level. Tu je 21. Ok. Vjerovatno će biti neka eksplozija. Čim vidimo ove barijere okolo. Ok. Op. Da vratim sve kako je bilo. Ok, game mode 0. Ajde da krenemo. Ok, ovdje imam sedla. Spawn horse. Evo ga. Kako je lijep bela. Ok. Sešću. Op. Sešću. Prepitamljanje. Ok. To je dobro. I onda samo vjerovatno trebam da skočim u lavu. Jeste. Žao mi je konja što je umro. Isto od What to do vidim neki šine, tako da ću ovo da kliknem. Jeste. Dobro, ovo me je ubila odmah. Kaktus. Ovo je jako lako. Ok. Samo trebam da umram od kaktusa. Dobro, evo, to je lako. I to je to. Respawn 25. Autokill se kao zvao. Mrtva muzika. Tako sam i mislio. Trebao sam da kliknem na ovaj What to do. Muzika me je ubila. Ok. Jej. Glupo je što ima What to do, a ne da ne piše nešto drugo. Ok, ubit ću se tu lako. Evo ovo u sredini ću ostaviti da gori. Ok, da vidim kako je. Lepo je napravljeno ovo, baš. Ali trebam tu da umrem. What? Kako je zabagovalo. 28. level, je li tako? Jeste. Ok, 100% What to do, jeste. Hoće stavim ove sve vukove.
Ovo će biti zabavno. Dobre. Evo skoro. Još malo mi je ostalo. I sad jednog samo treba da ubijem. Ajaj. Pup. Kako ih je puno krenulo na mene samo. Odjednom, ok, respawn. Level 20. Kopija levela 28. Ok. Sad ću tu sve spawnovati. Pošto me ovo jako nervira, ovo ću sad da uništim da mi... skoro sam ga udario odmah. Da sam prvo sve da stavim, pa onda tek da ga udarim, pa da me svi ubiju. Kopija levela 28. Ok. Ovo je predzadnji level. Ok. Sad ću polako sve da istavim, još 6 je ostalo, 5, 4, 3, 2, ok. Svi su tu. Kako... Ovi su me puno brže ubili zato što su imali ovaj zlatni mač. I ovo je zadnje, ne epizoda, nego zadnji level. Kako se zove? Wow, udari me grom. Ok. Pup. Ostalo mi je pola srca. Pup. I to je to za... Wow. Kako su ovo dobro napravili. Rešili smo zadnju epizodu, završili smo ovaj serijal. Kako dobro napravljeno. Ima puno komandnih blokova. Gdje sam je? Game mod 1. Evo sad ću da vam pokažem. Evo vidite kako se lik potrudio, ok. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ako ima neka mapa koju bi želi da snimam, ostavite u komentarima kako se zove ta mapa i naravno posle toga napišite link te mape. Možete i da dodate kakva je mapa. Ok ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Like i subscribe. Ćao.